Ajde, Dragane, kad te molim. Pa ne mogu, nemoj to od mene tražiti. Ajde, molim te, samo ovaj put. Ma ne mogu, ja ga da smiljim i moje ne mogu ti reći. Šta smiljim, moje smiljim, šta si se stisao? Ajde jednom, neće niko znati. Ma nemoj, ajde jednom, i šta onda će ispast poslije Dragan Količina, jel? Ajde, Dragane, molim te, kad te molim. Ljudi, kad se sad nisam šlogirao, šta mi se desilo je? Idem gradom, dolazim prema poslu, kad ispred mene zakoči crna limuzina, iziđe čovjek sa zadnjeg sedišta, vizualno mi je poznat. Znam ga iz grada sigurno. Znam ga, ali ne mogu da se tim ima. Kaže, di si, Đorđe, ti si moj drug, dobri, ejto, ljubi me. Kaže, di je drago tvoj, kako vi, gdje mu živa mater njegova. Ja znam ga iz grada, ali da kažem, ne mogu da se tim imena. Ja sve klimam, mislim, znaš kad ne znaš kad je neprijatno? Kaže, kad god hoćete vi kod mene, kući, dođi, gore, ti, Dragan. Sve sređeno, i sede u auto. Ja razmišljam da nisam negde srao nešto u kafanu. Mislio sam da je kindapovanje. Ja sam mislio, sigurno sam bio ubeđen da je kindapovanje. Možda moj rođeni brat? Možda moj rođeni brat zbog onoj ostavinske rasprave. Ali rekao nije, znaš, kad sam ja vidio da nije. Ali ne mogu da se... I on je iz grada. On je iz grada. Čekaj, ko je? Ali kako se zove sad kad bi ti... Ko bi to mogao biti? Pa ja da znam ko je, ja ne bi ovo pričao. Pa znam i mater, mislim, da ga mi je znamo. Pa zna. Da, ali kad je zaustavio ispred vas, kad je zakočio, jeste pogledali tablet, šta piše na tabletu? Miami, a da ga mi je znamo, mislim, nije... Pa znaš ko je, on je iz grada, onako... Mislim da je u Desu radio, kad je Boškićev Ćale bio direktor ili šta je bio. Čekaj, Jovo Čuma kad je bio. Šećer u kocki! Bravo, sin! Bravo, kocka je bačena. Cogito ergo sum. Ali će biti cvrčanja iz zuba, a? Tuktalje se kaže. Da nemaš brown šećer, jer ovaj mi ne odgovara. Ovaj mi ne odgovara. Što? Šta fali? Zato što ne volim taj šećer. Brown je od drugog materijala. Znam da imate problema sa šećerom, pa ma nema, pazi malo. Nemam ja problema. A neće. Dobro, kasnije to. Ali će baba se oduševiti. Ali ćemo popiti lepo zaslađeno. Vlažne maramice, dobro, ovo su za mene, vlažne maramice. Zašto će ti vlažne maramice? Za klozet, dasku? Gadiš se nas? Ma ne, trebaju mi da prebrišem cipele ako nekad treba. Dobro. I za kraj... Šta je to? Osveživač vazduha. Dosta nam se ovdje osjetilo na melu i sve. Ali potpuno nova generacija, potpuno nova tehnologija. To znači šta? Ima tajmer. Tajmer. Shvatate? Šta je to? Ne morate sami da idete... Termostat, šta je stavljeno? Ne, Neki izmjenjivač toplote ima, šta? Ma jok, tajmer, znate šta je tajmer? Znači, ne morate sad vi da dolazite svaki put da ga prskate. Nego dođemo, na primjer, ujutru i namestimo ga. On već u 15 do 10, kad dolazimo, 10 sam. Šta? Na automatiku, staviš ga na automatiku. Tako je. I onda će on sam da osveži. Mi ulazimo ovdje ko livada. Razumete? Samo uđeš u 10 i sve. Neće čovjek na bazinu na... Još izgleda ko kineska vaza. Pazite ovo. Izvolite, gospodine Čvarkov. Ali će se obradovati baba da ti kažem nešto. Mislim, kod nas se u kujini često osjeti. Jebi ga, ne može. Kad topiš salo, mora i da se osjeti. Ali što kaže naš narod? Da, ali ja sam mislio to kad sam rekao izvolite vi odrediti gdje će stojati, pošto sam mislio da bude za kancelariju više. Ne mislim za kancelariju, Đoko, znaš. U Vitezovima Salajke, kad sam ja svirao, kada sam ja bio nešto. Pa šta ste svirao? U Starom Novom Sadu. Pa mi smo samo te pesme svirali od njih. Da su svi znali, mislim, i znaju i sad za Vitezove Salajke, tu oko Rotkvarije, uglavnom i oko Golubarskog kluba. To je bilo nešto. Kad je Dragi dono ploču, onu, kako se ona zvala ploča, Rolam bitumen. To je mirisalo od ritma, čoveče. Pećevi salaši, trese se prozori. Mene baba šerpom pogodila. Pratili! Šerpom me pogodila, a mi ćemo, Rolam bitumen, jer on je Rolo bitumen. Kad je radio na putu 66 koji spaja New York i Los Angeles. I taj miris, miris taj, to opisuje. Miris mi je ušao, Rolam bitumen. Roll over Beethoven, jel to pričate? Rolam bitumen. Ne, Roll over Beethoven, to je Chuck Berryjeva pesma kao što je i Sweet Little 16. Svi je pravo u Knin, ja moram biti tu. Svi je pravo u Knin. Kakav pravo u Knin, šta pričate? Ojebem te, druga Srbijo, samo ti je to u glavi. Pa ne govorim o ovom ratu sad. Ne, ranije. Govorim ti šta je Knin bio nekad rock'n'roll grad, druže moj. Pa to su bile žur, to su ljudi svirali. Ma ne možete, šta ja tebi imam objašnjavati, razumiješ ti? Pa to sve su
Berijeve pjesme, da kažem, ujedno je pjesme braće Skok. Možda nisu sve. Skokni Rejects. Skok na Rejects, to sluša. Jer oni su imali utjecaj kasnije i na punk, ja inače to mrzim, ali... Ja kad sam ja vidio onaj što izbušio uvo sa onom zigerice, to uvom otkine. A ono... To su svirali. Dobro, stanite. Pa jeb ga ti ako ga sad, mislim, se ne preuzme. Pa otići onim budalama u opštinu, razumiješ? Meni pričaš. Puš! Meni pričaš. Da zemlja mora da se neguje, da se pazi, Bog. Kako da ne? Pa ko će to izopštiti? To je kao svačija kobila kola propadoše. Tako je. Svačija kobila kola propadoše. Pa to je stara poslovica. Pa znaš šta će od toga biti? Rostaće parlog. Tako, to je... Parlog! Parlog će 100%. Evo čeka Franjin plac, da mi ne odlažemo smeće i krtež to što nam ostane. Pa šta bi to bilo? To bi izrasli samo da udiru ovog trapa. I ona je to namerno uradila, ej, vidi šta ona radi, veštica je. Mislim, rod mi je, neka joj je dušne prostik. A dobro, što kažu, o mrtvima se ne treba se i priječiti. Ali o mrtvima se ne opsuje. Ali da, s druge strane, ti pogledaj, molim te, da ona ostavi 3 dana, ne, 3 dana, ali ko će se oženiti? Ma ne možeš tići da si Guinness. Teško jebi ga. Ne bi se, kakav Guinness, Alek. Ne bi da si Gary Cooper se oženio, jebi ga. Još ova vrućina, ovo ljeto. Ne znam čemu. Ne znam nija, gotovo je izgleda sa tim. Ma šta ti, kakav... Ma neću divljati ništa, o Bože. Od kad je to u mom fazonu? Nemoj pričati. Ajde, molim. Kak je go plesačice? Daj. Kakav strip... Ajde, molim te, pa ne, popijemo jednu piće i to je to, a? Pa nisam ja u tom fazonu, ajde, šta ti je? Ajde, ljubim te, ćao. Evo meni mog partnera za momačko veče, mog drugara iz kancelarije. O, baci šakmicu. Di ćemo večeras, Boškić, a? Ne znam gdje ćete vi, mislim, ali ja idem, Boban i Deki, mislim, znate ih, oni mi prave kao trebalo je bude kao part iznenađenja. Malo sutra ovaj ne može Deki da čuti, odmah je sve izgleda. Tako da sam sve čuo, razumete? Idemo, sve su spremne. Znači idemo gogo igračice, premda ne znamo dakle im para, realno, ali Jack Daniels, to će biti u potocima, samo ću to da pijem. Znači Red Bulla, samo ću da se nalivam, samo one šotove, znači idemo da idu jedni za drugim. Ima grad da me upamti danas, evo ja sam to rekao, bit će ludo, ja obećavam. Bravo, momčina jedna. Bravo, tako je treba. Dok si momak, sve ti je oprošteno, razumiješ? Dok momak si budeš luduj. Jedan dan, nebitno, razumiješ? A kad kažeš da, onda je drugo. Onda je druga pjesma. Kad ti staneš pred mačara sa svojom... Anja, pobogu, pa jer ja isto tako. Ja sam bio lud ko struja, što govore. Ali ja kad sam mojoj Smilji rekao da, ti si moja, ja ti, razumiješ? To je bio kraj, a zato večeras imaš još... Večeras smo još uvek keretine puštene slanaca. A Boškić, momci koji imaju samo do ludog provoda, do ludog zezenja. Hoćemo da se nađemo u porti kod hipika. Pa ne znam, ja sa ovima treba da se nađemo kao šatro, je kao tajna lokacija, pa ne znamo gdje će biti. Znači, evo upamti, danas, ima da se izdivljam, za sve ove godine što nisam. Što nisi? Šta nisi? Dobro da smo došli u kancelariju. Mene baba ovakvog da vidi. Išterala bi me napolje s pilićima. Ja bi, znači, pazario terasu kod Anje, znači, sve sa pudli. Šta? Šta ne bi? Šta ne bi? Znači, na terasi bi spala, evo je, sad nek pljune pod prozor, malo može ovdje ispred. Ko? Ko? Nemam šta zamiriti, molim te. Anja Verenice, danas što se ženim, ona plava, ona iz fine porodice, ona što vam je sedela ovde, ona što neće prezime da uzme, ne, njeno, kao, Šta, neće tvoje prezime da uzme? Ne! Zamisli, molim! Šta kao, nije ko? Tu si ljuberi! Nije ko? Mira je suza me ti uzela ime i prezme da je pita, ne možeš šta zamiriti. A ne možeš šta zamiriti, molim. Ili da kažem Suzy and Myra. Myra! Kakva slučajnost! Evo, izračunaj 1 u 5 milijardi. Nema to. Imam za vas vest. Znači, vest. Ajde da, evo, pogađajte, ali recimo da od ovog ne može bolje. Vratili su tlijaš na meni. Molim? Jel? 37 dinara. Vratili su tlijaš na meni. Zamisli, ukinu su tlijaš i uvedu šogi bomb puckave bombone. Pa jebem ti šogi bomb puckave bombone kao što jede šogi bomb puckave. Nije sutlijaš, ali ajde daći još jedno. Recimo da je bar 100 puta bolje od toga. Znači, vratili se.
Molim? Znači, trud je urodio plodom. Vratili se. Pa ja sam zbog nje dolazio, čovječe, 4 godine srećan na posao sam zbog nje. Pa ja s bolovanja kidnem malo, razumiješ, ti dođem, zavijem kao ruk, stavim kragnu, nešto, sam da joj mi riješe. Da ja namignem njoj, a da ona namigne meni, razumiješ? Zbog koga? Koga? Pa teleća glava u škembetu. Ja pijesao petici, 74 potpisa skupio da se vrati na mene. Neće Dragica. Neće Dragica. Plaćena je da kuva neđe, škembije će smrdi. Ma nemam, pa izvrni ga malo properi. Pa šta imaš žicu? Zašto ti žica služi? Odlazi Dobrosavljev. Šta? Dobro ste čuli. Priča se da Dobrosavljev... Slušaj, da ti kažem. Taj čovjek meni sisao krv i popio moga života više nego što će iko ikad popiti. Tako da te stvari, sine, nisu za zajebanciju. Ako je neka šega, što kaže Dragan, ako je šagi bum, šega, šala, šupanje, što kaže, veruj mi, presudit ću ti ja lično, jer ovo nije stvar za zajebanciju. Priča se iz iste partije, znači, samo druga struja, dolazi neka žena najverovatnije. Šta dolazi? Dolazi žena, šta? Daj to! Daj Mamo, pa Đoko, ne smo... Daj mamo to vraćaj! Mamo, ne smo ni... Pa mogli smo lisniti, malo smo lisniti mogli. Žena. Ma znam se. Šta je? Ma ne može. Najde. Vrati slobodno i vrati. Tresi, vrati sve, nemoj da nešto ostane. Šta je sada? Pa kad će ikad u ovom preduzeću direktor biti čovjek? Nikad. A šta žena nije čovek? Pa nije. Pa što peva Duško Jakšić? Jedan čovjek i jedna žena. Kako? Da su riječi za moje smena. Kako? Žena, žene. Čovjek, ljudi. Kako ste čuo da se kaže za ženu da je čovjek? Žena, čovjek, ljudi, žene, djeca. Nema ljudi i djeca. Ne može bavati. Šta pričate vi? O čemu vi pričate? Šta lupetate? Prirodi stvari. Šta lupetam? Pa lupetate? Kako može žena da bude direktor firme? Pa kako ne može? Kako može? Pa što ne bi Pa treba mogla? žena da ide na sastanke. Kako može žena koja je satkana od emocija? Žene su satkane od emocija. I posle postanu plitke. Do 16. godine su superiorne. Jesu! Kazat ću pred svima, ali onda posle nemaju dubinu. Šta? Pa evo ti primer najslikovitiji koji može biti. Kod nas, u Vojvodini, u kući jednoj živi žena. Salašarskog tipa kuća. Nije nabijača. Vadili smo 35 cm. Nije nabijača. I ta žena, njoj ne može dokazati da čuva novce od piladi, jer ona pila drži. Za stare dane. Jer ja se samo bojim sirotinje u starosti. Nego da uzmete novce, i ona uzima i samo kupuje kez i beti čarape. Da bi dokazala svojoj komšinici, koja je bila kolgerla u Čehoslovačkoj, penziju joj dali, da je ona sad lepša od nje. Gledaj ti! U kojim to ide pravcima, druže? U tim godinama dokazivati se? Pa ne može! Ne! Pel Angela Merkel sjebala Nemačku čita. Ne može žena raditi, biti direktor, pa gdje će? Pa kako će ići na sastanke, čovječe, pa kako će jedan pijeti pive i pijeti rakije? Čovječe, možda konjačić neki bajlajs, ono što žene piju, razumiješ, ali inače ne. Pa ona se mora s njima pogrliti, mora zapjevati, zagrmiti, pa kako će ona to, čovječ? A da ne daj Bože da je dođe neki autoritativni čovjek, razumiješ ti ličnost, ima toga u poslu, dođe, ti ne možeš, šta je general u penziji, puko, nebitno, šta je, razumiješ, dođemo, ona mu treba nešto reći za sebe, što treba da dobije, razumiješ, i ona se rasplače, ne može, kaže, ne mogu, u pravu si ti sve čača u pravu, kaže, mislim, ja nevzano pričam, ne može u firmi. Kuća da, jer žena stoji na kući. Žena se veže za kuću. Nebitno je samo... Veže se za kuću, čovjek za rogom. Zajednica. Ja vas ne razumijem šta pričate, znači uopšte, ne kontam o čemu uopšte vi pričate, eto. Naravno da ne kontaš. Kad te mama vozila do 9. godine, u kolicima sa onim malim kišebrančićem po keju. Ja samo idem veslam, ja sam bio član veslačkog kluba. Kad mi vreme nije, ja uzmem vesla i samo pičim. Iz prikrajka pored i gledam šta ona radi, a ona samo njemu, hoće li mu... Ako je dugo doji, onda ti to tako... Alo, ljudi, alo. Ne, vi ste teški pećinski ljudi, teška prošlost. Žena može da bude rukovodeći kadar kao i svaki muškarac podjednako je sposobna. A ja svala u pravu si. Može tebi žena da komanduje, ali nama ne. Ako ti žena komanduje da ti kaže čika Đorđe bolje manilu, odmah kupi sebi i obesi se. Tako je. On tačno zna kad je taj dan, kad treba da istrese drvo. Da.
prati, to on piše na onom kalendaru, pa sam Nemoj opet onda, zajebavati. on dođe i strese drvo i samo ovako mrdavno čuješ. I on i povata, 50-90 komada, to je dovoljno za četvoro, za 4 osobe 50-90 komada i malo gustina da to stvrdne. I onda ko on to ubaci, kuva, to je nešto. To je nešto. Sad će oni to da slikaju, da objavljuju. On to objavljuje, on ima isto vlog. Ima izvanredan vlog, dosta poseđen. Ko ima? Gde? Kako se zove? Majdan Pekač. Majdan Pekač. Majdan Pekač, razdvojeno. Baš da vidim, Majdan Pekač. Kroz Kako bor. mene Željko fascinira. Kroz bor. Da on zna svrakicu. Bor. Mislim, to je rijedak talent. Baš vidim. Vidite stvarno. Pa nego šta mi se lažem? Pri tom razbija. Pa nego šta nego razbije. Ljudi vole nacionalnu kuinu. Pa ima 3 puta više, sigurno. Skroz druga jela, Borski okrug. Ima 3 puta više pratilaca nego moja mama. Znači, pazi, ima sponzor, ne mogu da verujem. ima? Sponzora ima. Evo, kefir pičeta i STR Dane Nemanovci, piljara. Evo, dva velika banera preko cele strane. Sutra dane od šljive do banane, piljarnica Nemanovci. Jeste, od šljive do banane. To mi je, brate, Gumić. Pa mi smo baš dobri, brate, mili. Pa sam misli da je kod njega limun, ja sam se razočarao, kod njega limun 400 dinara, ja tražio baš da vidim, će naći jeftinije. 400, isti onaj. Ovo je 100 evra najmanje po baneru. 100 evra po, ako je ovoliki baner, 100 evra mu daju mesečno po baneru. Ja evo ga ovdje sećam. Ja ga pitam, ili imaš ti nešto od toga? Kažem, ne ništa. Ja ga pitam, imaš ti nešto? Ne ništa. Zamisli koji on đubre. 100% dobija. Sponsora ima, meni ništa ne govori. 500 eura za najbolji vic. Nagradna igra. Nagradna igra? Da. Ne možeš ti da si kengura, australijska marsiplamija, ti ne možeš, oni čovječe šta rade, ne možeš kada hop preko onih rupa po ulicama. Jesen stiže dunje kise, dobro je rekao Boris Bizetić. Čim dođe jesen, oni se sjete da buše rupe po putu, umjesto cijelo ljeto... Meni te pare rešavaju kataraktu. Šta? Babinu kataraktu, za 500 evra mogu da rešim kataraktu. Da ne moram ja više, kao posljednji bednik, da sedim pored nje dok gleda serije, da ja njoj čitam titlove. Eto na šta sam ja spao. Da. Ja sam toj ženi dao svoj život na srebrnoj tacni, ljudi. I ja sedim pored nje i čitam titlove. Ne mogu noću da stignem, čitam samo prvi red. Kaže, ništa ne razumem. Mada sa jednog oka, 500 evra je sa jednog oka. Pa što ima veze? Dobro i s jednog oka neko iskinu. Jebe mi se. Na drugo nek čkilji, nek stavi poves ko gusar i ovako je ko gusar. Voške, sve da je opreme. Sportski fazon danas. Nema je u Pariz, druže, izvoli dopis, nema džoke još, jel? Ugovor. Šta? Ma ugovor za ovu opremu, potpisan, treba mi. Joj, što sam, kako sam to zaboravio. Halo, deki. Ma evo me, na poslu radim, me ne pitaj ništa. Nego, pazi, mi si dobio sad nešto ovdje, nije uopšte loša varijanta. Da. Pa sindikat nam organizuje kupovinu sportske opreme na 6 mjesečne, na mesečne rate, da, 6 komada, da. Pa tamo sad će biti ladno, znaš, treba za teretanu, pa vada ćemo ići preko zibe, a? Pa šta mi što sam te zvao? Pa setim se ja mog druga. Pa moći ćeš. Pa preko mene ideš, pa da. Uzmemo sve preko mene, a ti mi mesečno plaćaš. Mislim, standardno kamatica 7% i to je to, a? Šta? Nešto, evo ti druže, pa se sam zaposlio u državno preduzeće, vidiš koliko je teško. Ajde, bre, nemoj me zabavati. Ajde. Ajde, popodne ćemo otići do radnje pa da vidimo šta ima sve. Ajde. Šta, gde je? U Srijemskoj, Sremska. Znam ja gde je to, ba da, ne Afrike. Ajde, zdravo. Ajde. Ali ti vidiš da se on sprdači s nama. Došao je da se sprdači s nama. Nema blage veze. Gospodin neće da uključi mozak. Njemu je hobi teretnana i bazen u Temerinu. Da se dečko zateže. Pumpa. I to, pored ostalog, zato što pazimo o svom telu za razliku od vas, koji skupljate značke, a vi sa malom britvom dubite štap. Znači, to je, mislim... Pa vama je to primalno da budete glupi.
vašoj generaciji je primalno da nešto glupo radite u slobodno vrijeme. Šta? Ništa pametno, ništa što se mogu, to se diže gvožđe, to se gleda u ogledalo, to se zalezuje se frizura, brije se ovuda pa se pušta preko kosa, pa se crta ovdje da ćaća ne vidi, pa kad se on lijepo zaspe, a ti mu sve ošišaj pa nek ide kako Bog zapovjeda. Tako vi radite, a ne bi niko značku skupio, a to je smiješno. Markicu ne bi model naoružanja T-55 lijepo da stoji na televizoru, to ne valja ništa. Eno, dani svi se smiju, cijela zgrada što skuplja, cijele živ ličke kape i bukar, pa šta, ima razni ličkih kapa s jugoslovenskim grb. Kad je dolazilo kud sunce iz Skopja, donijeli mu malu ličku kapu s makedonskim suncem. Pa šta, i skuplja bukare. Ima bukara raznih, ima jedno uvo, dva uveta, pa eno, nek stoje na balkonu, nek se ne rasuč kad drži vodu u njima. Možda zato što je 21. vek, možda je zato glupo. Evo, šta je tvoj hobi? Šta se palite, Dragana? Mislim, znate da će na kraju da sebi da tu titulu i da uzme 3%. Mislim, daj, molim vas, neko vas ne zamajava. Pa šta? Boškić minus 10 poena za nipodaštavanje radničkih procesa. Tako je. Ja ću sebi da uzmem. Sram te bilo, Đukilo. Marjanović glavu otkinu. Sram te bilo, ti mene ne govoriš, ja ću sebi da uzmem. Marjanović Ja glavu koji sam bio udarnik godine. Udarnik godine. Od 120 arhivatora okruga Južna Bačka, samo je Čvarkov Đorđe odlikovan, nije orden, plaketa je više, koju su mi predali 84. godine direktno u Skupštini. I ti meni da pričaš, ja ću sad da se trsim, da budem sve će, ni po babu, možda malo više po babu, nek po stričevi. Tako je, Đoko, samo udri i samo nastavi pravilno. Naravno, Dragane. I da ti kažem još, Dragane, da planiraš, dobija se i 5 slobodnih radnih dana ako u januaru budeš išao u Zagreb. Da li je moguće? Da, to je druga konsekvenca. Da li je moguće? Znači, mogu i Božić spojiti Svetog Stevana. Što se tiče prezentacije, same pogledajte grafikon koji je ucrtan, plan digitalizacije arhive koji sam već dugo radio. To vama kad deluje da ja nešto kuckam na televizoru. Što sad ti hoćeš, balavac? Samo moment. Varijabilno. Znači, varijabilno unos, znači korisničkih podataka koje imamo... Ne može oko on sad tako. Po proceduri može. U velikoj si prednosti, Dragane, ne zato što si mi prijatelj, nazovimo to tako, ali može da prezentuje poboljšanje, dakle prezentacija. Izvolite, mladi kolega. Pre svega, hvala nadređenom, jel da? Hvala vam što ste mi ukazali priliku, no, skeniranje samih korisničkih predmeta će se izvršiti, a kasnije skenirani materijal se pohranjuje u kompjutersku jedinicu. Hvala vam puno. To je plan. I? To je čitav plan, je to. I to ti smislio za 4 godine što radiš ovdje. Idem ja da se slikam za ram. Čekaj, Dragane, jeste, glupost je teška, moram da primetim, glupost je teška, ali inicijativa nosi 11 poena. Takav je pravilnik. Plus 11 poena, bit će čupavo koliko je vidim. Imaš li ti neki plan, Dragane, za poboljšanje rada? Bil ti kaf popio? Bravo, Dragane! Vidim, umoran si, teško je s ljudima raditi, razumiješ? 14 poena dizanje morala u kancelariji. Nije ovo antena, nikakva antena, nema mobilni više antenu već 20 godina, nego ovo selfie stick, razumijete? Selfie pick, Skopje, misko. Skopje, misko, volim te. Ajde, nemoj sam pred ljudima. To je, mislim, nije to baš ni nova sprava, ali to je da bi mogao sam čovjek sebe da uslika. Shvatate, ljudi su shvatili u jednom momentu da je malo bez veze kao ideš slikaš. Jer nigde tebe nema na fotografijama. Sad odeš u Pariz, ne znam, ja tamo Eiffelova kula, ti slikaš Eiffelovu kulu i šta sad s tim? A ovako čovjek, razumete, može sam sebe i da ima tu panoramu iza, a ima i sebe u prvom planu i vidi se da je putovo, dalje sad bio u Njujorku, dalje bio na moru, dalje bio pored Eiffelove kule. Sad ko što smo Bobanija, ako ste gledali na internetu, opa, nas dvojica u Budvi ispred Trokadera, a iza nam ubacila se ova Sandra Afrika. Izvini, sebe slikaj gdje hoćeš. Sebe slikaj gdje hoćeš, a mene ne miješaj u te tvoje stvari. Znam ja šta je to. Znam, mora glavuđa tvoja svuda, nemaš ti život. A nije, nema... To nemaš ti život svoj.
Zato ti moraš da se gurneš u svaku sliku, jer nemaš svoj život nikakav ti. Ne bi ti ko nekad izađeš lijepo u prirodu, ideš, slikaš livada, konj, stožna, sjena, nije bitno šta je, uskaš. Naviješ lijepo na onome navijaču i dotičeš s porodicom se uskaš. Meni sve slike takve. Meni pola glave nema na jednoj slici, pa šta onda? Ali se vidi da sam ja tu sa svojima, razumiješ? To tebi fali. Nemoj me slikat više s tim, jel ti jasno? Zato i postoji ovaj teleskopski deo koji možete rastegnete koliko hoćete. Zašto? Jer vi onda na tim slikama sa porodicom ne bi izostajali sa slike, nego bi i vi stali i svi može i konji kogod je ta stožina iza i sve se uslika. Shvatate, u tome jeste poenta. Sve meni kristal. U tome jeste poenta. Meni se sad otvorila kristalna kugla, izašle su ribice i sve mi je jasno s kim šta je sad? Ti prijatelja nemaš. Ti nemaš s kim sjesti ispred ražnja, čučiti, staviti pivu, neko da vas uslika, razumiješ? A da si ti nisak, pa drugi poslije opet uslika. Pa drugi opet uslika. To ti nemaš. Nema. Ti si jedan jadni i sad svu svoju glavu guraš svu da bi ti bio na slikama. Žao mi je, ali zvin, nemoj prenositi na druge to svoje. Nemoj prenositi na druge, Karlo. Neka malog. Dobro, ali ne moraš se mešati kada se odrasli svađaju. Znam, Đorđe, ali htio sam samo da kažem, ja i ti smo prijatelji. Dobro, Karlo, ajde šta? Ja i ti smo prijatelji, on nema nikoga, ali to ne treba da mu se govori direktno u lice. Mi smo vas pitali. Počelo da me peče. Nemaš. Ej, ljudi, vi se samo bojite moderne tehnologije, to je sve. Pokazat ću vam kako radi, znači teško. Jel vidite sebe u ekranu? Ma stani, polomit ću to. Polomit ću to, rekao sam ti, 2 put polomit ću ti. Joj, čovječe, dragi. Izgleda da ćemo polomiti. Ajmo, cheese! Pa sad ćeš vidjeti. Evo ti budale. Strašno. Evo ti budale blesavi. Strašno. I sad on mene ide, ja mu lijepo kažem. Lepo si mu rekao. Ja kao babaraci. On je meni neki babaraci, a šta je on u kancelariji? Sram ga bilo. Šta ti je? 10 grama sigurno. 10 grama i pola santimetra. Moj Sabo, moj Sabinjo. 10 grama i 1/2 crna. Opa da. 12,5 grama. 13 grama. 14 grama sigurno i... Jel moguće ovo? Jel moguće da je čitav santimetar? Ako pomerim malo vamo, možda i 2. Bože, šta rade ljudi. 14 grama i čitav 1 cm. Moj Sabo, ko su nam sepe, šta ti radiš? Evo, 15 grama. Zašto merite? Jel možete malo ili tiše to da radite? Ne mogu da se skoncentrišem ništa. Sve 14, 15, onda i ja to upisujem. Izvoli to pitaj svog kolegu iz firme Saba, koji mi je vratio jaja. Kao ja mu podvaljujem. Kao nisu klasa S, nego klasa B. On kao se razume u jaja. Vratio mi jaja i tvrdi da nisu klasa S. Zamisli, a njemu sam posebno najlepša jaja odvajao. Ali ako ne valjaju, nema veze. Ne valjaju mu moja jaja. U redu. Mušterija je uvek u pravu. Što mi onda vratio vanklasna jaja? Šta? Koja uopšte nisu moja. Ovo nije boja mojih jaja. Moja su američka. Šta druga? Vanklasna jaja mi je vratio. Što je to uradio? Ne znam, a šta vi merite jaja pre nego što nekom prodate? Da, i? Šta je tu čudno? Što ja to radim kao menadžer svoje firme? Što merim jaja pre nego što nekom prodam? Dobro, nije bitno. Šta sad u ovom slučaju? Dobro, nije bitno. Mislim, treba da radi. Evo, izvoli, Đako. Drugi put isporučio ono kako smo se dogovorili, a ne da kolegi uvaljuješ mala jaja. Samo da znaš. Čovječe, dragi, pa nismo od japanske prepelice bi dobio više sadržaja jajeta nego to tvoje. Pa si rekao, svježa jaja, tačno u klasi. I šta sam dobio, možda i od nove godine, po moje procene. Dobro. Jaja od nove godine. Ne, u redu, bit će ti vraćeno sve. Ali u buduće zaboravite na moja stara i mala jaja. Zaboravite. Više ih nećete ni okusiti. A nemoj da misliš da neću izmeriti da vidim šta si mi donao. Mjeri koliko hoćeš. Mjeri koliko hoćeš. Da merim koliko hoću. Jer Tako je. vanklasna mi uvaljujete. Ja ću valjujem. Vanklasna! Di mi je digitron? Pa nemoj me. Daj mi taj digitron! Dobro je. Ote on. Treba mi molim vas, zakucao mi se kompjuter. Imaš što znači? Zakucao se, nešto ne radi, ne znam šta je neki virus. Pa ne zanima me. Pa samo mi treba, evo, statistiku za faks, moram sada da pošaljem. Vrati mi Boškić kad ti kažem. U ostalom, ovo je svojina firme. A koga duži, na čime se duži? Ne znam koga 40 godina ja ga dužim. Zato još radiš, što ga mažem s kolobasti. Vrati. Pustite me da završim. Ne može. Vrati.
Trebalo mi je samo još, evo, završni, evo ovo ovdje da. Ja im dajem nije S-klas. Mamicu vam baš. Šta ovo sad neće? Šta ga diraš? Šta ga diraš? Imaš svoje pa diraj! 40 godina ovo traje i sad je on našao mene da zajebava. Dobro, možeš mi iz Digitron. Možeš mi iz Digitron. Znaš koliko je ovo koštalo nekad, sine moj? Za jedan ovakav morao si da izdvojiš 2 plate. Još se sećam dana kada je stigao. 3 komada u našoj firmi. Jedan za generalnog Marjanovića, jedan za sindikat i jedan za čuvenog financijskog direktora Čvarkov Đorđe. Ajde, Dragane, kad te molim. Ne mogu, nemoj to od mene tražiti. Ajde, molim te, samo ovaj put. Ma ne mogu, ja da smiljim, moje ne mogu ti reći. Šta smiljim, moje smiljim, šta si se stisao? Ajde jednom, Ma neće niko znati, nemoj, ajde jednom, i šta onda će ispast poslije Dragan Količina, jel? Ajde, Dragane, molim te, kad te molim. Odbije drugarica Jagoda. Odbije, hoću tako da ti službeno da ti kažem. Odbije od mene. Ne znam gdje se ide, znam, ali ne smijem reći gdje se ide za 8. mart. Šta, pa treba ova dvojica financijski Čvarkov i sindikata Boškić. Pa da ja nastradam poslije, jel? Ide se, rekli su, autobus iznenađenja. To ga ja vozim, što je mene pripalo, ja moram znati, jebi ga gdje se ide. Jer ako si ima iznenađenje, ako ima iznenađenje, pokvarit će se, neću znati gdje se ide. Ali to je, kažu, u svijetu hit, to je Čvarkovu rekla Šljivovićka. Dobro je, Dragane, dobro je, ne moraš da kažeš. Ajde, ne moraš da kažeš, ne moraš. Ajde, ja ću ovako da pogađam, a ti ćeš onda samo da mašaš glavom, da mi makneš ovako ljubav. Hoćeš, Dragane? Ajde, molim te, ajde, joj, samo da nije batina. Samo da nije batina. Nije batina. Nije batina. Nije batina. Čekaj ovako. Čekaj. Bile smo na Paliću. Bile smo... Navali smo bile. Sad je opet batina. Jel batina? Nije batina. Nije batina. Pa znam da nije batina. Znaš šta? Znam šta je. More je. Joj, kad se osolim. Jao. Opatija. Ha? Opatija. Nisam ja, druže, direktor, to je... Mislim, Jagoda, ona mene ispituje. Cvet za cvet našeg samoupravljačkog sistema. Izvolite. Ja zahvaljujem. Jeste spremni za autobus iznenađenja? Kako da ne? To je sad hit u svetu. Potrudili smo se da drugaricama iz firme zaista priredimo jedno divno iznenađenje za 8. mart. Jo, druže direktore, a di bi to moglo biti? Ne brinite ništa. Drug Boškić iz sindikata i ja smo sve to osmislili. Vaše je samo da sednete u autobus i pun gas, što se kaže.